krsna slava. Kad u sobi tamjan zamiriše, slavski kolač prelije se vinom. Pred ikonom krsne slave molimo se od davnine, srećna slava domaćine. Srećna slava domaćine koju slaviš u sred svoje domovine, a i tebi moj Srbine, koji slaviš izvan svoje postojbine i neguješ tradiciju, srpski ponos, običaje, po čemu se svaki Srbin, ma gde je bio, prepoznaje. Neka ti je srećna krsna slava, slavio nam još godina mnogo, zdrav i srećan bio i Bog ti pomogo. Neka ti je srećna slava, neka ti je familija vesela i zdrava. Nazdravimo s čašom slavskog vina, da nam slaviš još mnogo godina. Krsnu slavu tebi ostaviše preci, ti nastavi da je slaviš i prenesi svojim potomcima, svojoj deci. Gde su tvoji preci započeli, ti produži i nastavi, pa i dogodine Đurđevdan slavili. Podignimo ove slavske čaše, kucnimo se u zdravlje domaćina, njegovih najmilijih i u zdravlje naše. Dok je krsta i slavskog kolača, malo vina, pa naije dotle biće iz zemlje Srbije. Živeli!